Master 4.0 se razlikuje zato što je to specifičan master studijski program, multidisciplinaran, koji je u tri semestra, dakle studenti treba da osvoje 90 bodova, a razlika je u tome što treći semestar biće posvećen izradi njihovog master rada, ali u saradnji sa privredom. Specifičnost je to što se uključuju stručnjaci iz privrede koji će doprineti boljoj edukaciji kadrova, jer oni prepoznaju probleme koji se njima javljaju u privredi, a imaju dodatna znanja i iskustva koje mi možemo da iskoristimo pri školovanju naših studenata. Ključno je to što privreda prepoznaje probleme, to je niz problema koje oni rešavaju i postoji potreba za uključivanjem kadrova sa univerziteta kako bi se ti problemi rešavali. Oni znaju te probleme, ali ne znaju rešenja. Onda u sprezi sa profesorima našeg univerziteta, odnosno naših univerziteta, traže se rešenja koja su već možda prepoznata negde u svetu ili se nalaze rešenja primjenom odgovarajućih metoda i algoritama. Kratki programi i ciklusi studija su odavno poznati i postoje na raznim mestima u svetu. To su studije, odnosno ciklusi studija kojima se rešavaju neki konkretni problemi u privredi. Dakle, neka privredna institucija, odnosno kompanija, iskazuje potrebe za edukaciju određene grupacije svojih zaposlenih ili nekih drugih ljudi, da bi rešavali sutra određene probleme u nekoj oblasti. Znači, to je na neki način neko edukacija u nekim oblastima koje su specifične, ali ne zahtevaju neka značajna znanja i bazična znanja. Master 4.0 je u stvari neko naše novo iskustvo, neki novi izazov kojim ćemo mi pokazati sposobnost da možemo da školujemo kadrove u različitim oblastima i na taj način pokazati da su ti kadrovi prepoznatljivi ne samo u Srbiji, nego i u svetu.